Ja sam Nikola Đurđev, imam 24 godine, dolazim iz Subotice i predstavljam Ahila i Borilačku akademiju. I'm Ivaivo Umbev from Sofia, Bulgaria. I represent Fight Club Bully Team. Pripreme su protekle sjajno, nije bilo nikakvih većih povreda, pošto mi je prvi profesionalni meč, jako sam motivisan i jedva čekam. My camp was good. I'm prepared for the fight and I think it will be good fight. O protivniku ne znam puno, video sam par mečeva na YouTube-u. Tako da svejedno s kim radim, ja ću biti spreman kao da je najbolji na svijetu. I watch my opponent's fights on YouTube. I think he's physically strong, but it's not problem. Kakva god borba da bude, ja očekujem pobedu i nadam se da ću uspjeti da završim svog protivnika do kraja druge runde. No matter how, I will finish this fight. 1, 2, 3, no matter. S obzirom da je moj prvi profesionalni meč i ja sam jako motivisan, poručujem protivniku da bude jako spreman za ovaj meč jer ga čeka pakao. Dame i gospodo, ovo je glavni meč večeri. Pod okriljem MMA Saveza Srbije pravdu će deliti sudijska komisija Bodrog i sudija Vladimir Badrljica, Almir Salkanović, Maksim Tomić. Sudija oktagonu Dejan Tešić. Glavni sponsor večerašnjeg eventa Arena Sport. A sada trenutak koji su fanovi MMA sporta s nestrpljenjem čekali. Uživo na TV Arena Fight. Vreme za glavnu borbu večeri! U crvenom uglu, borac koji dolazi iz Sofije, jednog od najjačih bugarskih timova, neporaženi amaterski šampion Bugarske, koji je poznat po vrhunskom boksu i veoma agresivnom stilu borenja. Visok 166 cm, težak 66 kg, predstavlja Fight Club Bully Team. Dame i gospodo, Ivaivo Mighty Bull Umbev! Evo nas i stigli smo do glavnog meča večeri. Momci koji se bore u profesionalnoj konkurenciji. Prvi ka oktagonu ide momak iz Bugarske, Ivaivo Mighty Bull Umbev, Fighting Club Bull Team, Bugarska, 28 godina, 66 kg, visok 166 cm. Inače je Umbev tehnički brawler, nižeg rasta, voli da ulazi u razmene. Baca te overhandove, kroše, voli da se pobije. Vidjet ćemo da li će naš Nikola Đurđev moći da održi distancu. Mislim da je skoro 10 cm viši, tako da bi trebao to da iskoristi. Umbev upravo kreće ka oktagonu, toku su posljednje provere. A vidimo tamo spremnog i Nikolu Đurđeva. Umbajevi u oktagonu, a sada čujmo najavu iza njegovog protivnika. U plavom uglu, dečko koga ne treba puno predstavljati, prošlogodišnji amaterski šampion Srbije, sada u profi vodama. Beskompromisan borac, visok 174 cm, težak 66 kg, dolazi iz Ahileja Nikola Đurđev!
amaterskog šampiona Srbije, Nikola Đurđev, 24 godine, 66 kilograma, 174 santimetara. Trener Ivan Đorđević, MMA klub Ahilej. Kao što smo rekli, Đurđev, šampion Srbije u amaterskom MMA-u prošlogodišnji. Inače, to je ono što sam govorio, trebao je da radi finale protiv Pisarića. Pisarić nije radio tu borbu i samim tim Nikola je šampion postao bez borbe, nažalost. Ali... Šteta za obojicu, mislim. Ali evo, vidimo da Đurđev prelazi u profi vode. Nije mu ovo strano, već je radio semi-pro mečeve, tako da ima iskustvo. Sa nestrpljenjem se očekuje ovaj meč. Za razliku od ostalih, ovaj meč će se raditi 5 rundi po 3 minuta. I evo i Nikole Đurđeva. Evo, ulazi Đurđev. Će biti u plavom uglu. Neće imati ni malo lak meč Đurđev ispred sebe. Barem ne bi trebalo na papiru. Jedan je šampion Bugarske, drugi je šampion Srbije. Znači, stvarno, dva kvalitetna borca. Borba šampiona, da. Po prvi put u profi ringu. Da. Kratak podsjetnik na pravila i uskoro krećemo. Ono što znam sigurno, gledao sam Đurđeva u mečevima, zna da radi meč i kao lumber što radi, znači kratko i da stoji, da se bukvalno, što bi rekli žargonski, ulično onako, ponabada, ponabada. Brz je Bugarin, dobro je krenuo napred. Dobar sad prednji direkt. Mislim da će ga čekati na taj prednji kick. Opa. Dobar prednji direkt, bravo. Već vidi razlika u stajanju, u cimu. Dobar prednji direkt, a onda kroše Đurđeva. Dobar high kick, ovo je bilo preko garda, ali moglo je baš da bude opasno. Dobar direkt Đurđeva ponovo. Dobro, sada pogađa u telo. To je ono što treba Đurđev da radi. Treba da uzme taj centar ringa i da ga tera unazad Lumbeva, da ne da da ide napred, jer je on opasan. Dobar desni sad. Silovito i Đurđev krenuo napred. Pokušao je da mu vrati. Đurđev je u prethodnoj akciji dao desni lakat, pokušao je levi lakat da mu da sad Lumbev. Odlično za sada. Taktički radi borbu. Malo se sada zaleteo Đurđev. Srljao je napred, čini mi se malo Đurđev i da se spetljao, međutim sve je dobro prošlo. Dobar desni sad iz klinča. Ima double underhook, može odavde da pokuša i da radi bacanje neko. Mada je Lumbev nižeg rasta, verovatno ga je teže i baciti. Dobar underhook sada na levoj strani, radi desnom rukom u stomak. Eventualno što... odličan desni sad. Izlazi iz klinča, bravo. Dobro je da izašao iz klinča. Dobar pokušaj push kicka. Dobar levi direkt opet. Drži ga na distanci. Treba da nastavi samo ovako da radi ništa, da luduje, samo da radi ovako. Dobar levi, levi, desni. Odlično sad. Malo je sada i probio distancu. Ne kreće se Lumbev toliko. Mora da pazi samo kad uskače u njega, da ne skrati kao sad, da ne skrati previše distancu sebi. Evo, propustio ga Lumbev sad. Dobar desni. Uspeo je Lumbev. Da. Uspeo Lumbev da ga baci, da li će uspeti da mu zaključa triangle? Ne. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Za sad Lumbev dobro kontroliše, treba da iskoristi Đurđev žicu i da pokuša da ustane, što i radi.
ali dobro mu je ukro ruku Lumbev. Sad ćemo da vidimo, za sad kontrola, Lumbev ne baca udarce, što je dobro. Sudijeva može čak i da podigne borbu zbog neaktivnosti. Evo, uspeo da iskoristi žicu, da pređe na njega, možda se vrati na armbar. Da, pokušava sad da ide, da, uspeo je da zaklopi armbar. Da vidimo da će uspeti da izvuče armbar. Pod krivim uglom mu je ruka. Morao bi da je okrene na drugu stranu. Loš ugao, da, loš ugao je zaključio ruku. Sad više kao da radi neku kimuru ili amerikanu. Ne bi trebao puno se troši ovde. Slomio mu je ruku, evo, i imao je, verbalno je tapkao. Vrisnuo je u momentu, možda mu je da i povređena ruka, ovo je verbalno tapkanje, sudija je trebao da prekine borbu, ali nije, nastavlja se borba, dobro je iskoristio sad butterfly, uspeo da izađe, da će uspeti na giljotinu da ode, ima pokušaj giljotine, mora da ode na svoj levi kuk da bi je zatvorio, to treba na levu stranu da ode. Odlično, ništa sad. Ipak neće ići na giljotinu. U trenutku sam mislio da je Bugarin vrisnuo, da je Đurđev rekao slomit ću mu ruku. Ne, rekao je slomio sam mu ruku, ja mislim. Evo i triangle, sad ima i triangle. 20 sekundi do kraja, da li će Đurđev uspeti da završi? Treba u mound da pređe, kakav da... Da, kraj, kraj! Bravo! Bravo! Bravo za Nikolu Đurđeva, sjajno! Ovo do sad nismo videli od Đurđeva, staloženost, parter dobar, nismo do sad videli od Đurđeva. Sad je pokazao da ima pun paket i da Savez nije pogrešio kada ga je stavio u main event. Svaka čast! Sjajno izdanje Đurđeva. Odlična borba u stand-upu. Dva put, ja mislim da je uspeo da tapne momka iz Bugarske. Nadam se da mu nije pukla ruka. Čak i ona situacija sa rukom je bila za prekid. Odlično je odradio borbu. Đurđev sada govori sudiji da misli da mu je napukla ruka, ali valjda ne bi mogao da nastavi Bugarin, ali vidimo se... Može, dešava se. Neki ljudi imaju mnogo veću prag bola, tako da... Vidimo se da i bolno drži ruke na svog trenera Bugari. Nadamo se da je sve u redu sa njim. Drži se sada za taj lakat. Mislim da je to ta over ekstenzija. Znači, previše je napravio ekstenziju. Istegla mu se ruka, nije polomljena. Jer bi bilo vidno da je polomljena. Ali da je ozbiljno, znači, istegnuta jeste. Dame i gospodo, pobednik sa mišom u prvoj rundi u plavom uglu, Nikola! Nikola Đurđev prekidom u prvoj rundi pobedio je protivnika Bugarina Lubajeva. Svaka čast. Fenomenalnom polugom, načeo ga je prvo onom polugom kada smo svi mislili da je napukla Bugarinu ruka, međutim na kraju trianglom završava meč. Mislim da je bio, da, mislim da je bio u trianglu mount, ali mislim da je tapko na armbar. Ne znam. Moramo da pogledamo usporen snimak. Usporen snimak, sve u svemu fenomenalno izdanje Đurđeva. Mogu vam reći da Đurđev nikad ovako nije izgledao, iskreno. Stvarno su se spremili ozbiljno za ovaj meč. Jer na poslednjem amaterskom takmičenju koje je radio i izgubio čak meč, nije u poslednje vreme bio svoj. Evo da kažemo, dali smo mu šansu, Savez mu je dao šansu u profesionalnom i on je stvarno iskoristio obe ručke, svakom u čast, odlično odrađen meč. Tako je, čestitamo zaista. I u prvom delu prve runde je pokazao zavidnu ručnu tehniku, a sada će Katarina uraditi intervju sa Nikolom i da čujemo šta ima da kaže.
On je za lovu. Ты моя любимая, такая дивная, красивая. Справедливая, непобедимая, ты моя, я, baby, ты моя, я. Poštovani gledaoci, eto, to bi bilo to. Pogledali smo šest zaista fenomenalnih mečeva. Zaključak je da je naš MMA u dobrim rukama, da ima svetlu budućnost. Nadamo se da ste uživali. Selektore, hvala vam što ste bili sa nama, što ste nam pomogli da dočaramo ovo našim gledaocima. Svu sreću vam želimo sutra u Bahreinu i narednih dana i nadamo se da ćete se vratiti sa najboljim mogućim rezultatima. E, hvala puno i ja se nadam da će biti prenos na areni. Ako ne bude, znaćete sigurno šta se izdešavalo. Dobre vesti putuju brzo, da, a loše još brže. Tako da, u svakom slučaju, pratit ćemo vas i od sutra i naravno kada god nešto organizujete, poštovani gledaoci, ostanite uz Arenu Fight. Prijatan ostatak večeri. Whatever the reason you do.